Sada su mi delovali, sad sam malo vidio, sasvim korektni, ono, taj uopšte nije nešto bezobrazan. Niti bezobrazan, niti nešto. Kulturan tip. Da, da. Jako, jako dobro. Evo, pozdrav vam prilikom za Nataliju i Sanija. Ali njihova svađa, Gavrilović i Sanija. Što su se svađali? Pa oni su valjda nastupali zajedno jedno vreme. I nešto su se posvađali. Oko Vulo. Oko, da. Ali oko Kšižba. I šta je bilo? Nemoj ti meni da pričaš ono, trpao se Kšižba u čega, brate, ti ćeš... ne deli se, znaš, sa svima, nego šta dobije u čega stavi. Joj, majko Bože. Brate, ta svađa. To je bilo... Da. Hit. To je bilo nakon desetak dana od početka, jel? Samo je, samo je išao kroz kuću i... Hoću s tobom da džuska. Pa, pričao je za nekog njegovog ortaka. Dobro mu je ta pesma jeba. Jest, jest. Pričao je za nekog njegovog ortaka, Mileta. De. Mile ima 60 i nešto, 70 godina, ali najluđe. Od svih njih je on najluđe. Da. Dođe do ribe i hoću samo, hoću s tobom da džuska. Brate, mi smo pišali sa njima ovdje. Mogu da zamislim. Kurite se. Meni Gagi cool, razumeš? Gagi, grafica, meni su oni, oni prate. Nije dirao ovdje, ja što ne. Sam gledao, ja nisam vidio nekog dirao. Ne. Bio ono, čutnuću da svađa, isto kad priđu, ben simpatičan. Priješ ti ovdje, sad, ovo neko vreme, za jedno mjesec, mjesec i po. Tako, maj, kraj, maja, juna, ono, mjesec dana pred kraj. Imao je svoju stolicu ovdje kod doka, da. Neke cvaja zunzare. Da. Sednu ovako, prekrasti noge i uvijek ima neku majicu ovako haj, piše. Ali h, i g, h, kao da. Naduvan. Da, da. I kurat prođe, on... Haj. Jo. Vidi, ja sam se s njima vanio. Dokle ono ostalo, ono ostalo, bio super finalu. Koji je bio mesto? 8-9. Opa, lep. Znači, Gagi je meni kralj. Ja sam se s Gagijem i vidio i čuo posle. Baš smo ostali u dobrim odnosima. Baš, baš. Onda, meni on bio ono, motiva. Ja volim ljude bre, koji mi ne opterećuju mozak, da. Koji su, znaš, ono... Ne znam da mi je čolak rekao, sad kaže, stavljuje skuva kaseću i dva sata da ne progovori. Da, da. Je Bog. Bog. Baš Bog. Oči da se sprda, oči voli na svoj račun, znaš, da, da ono, ne smetam. Baš, baš cool. Priče njegove su, vidi. Da. Gospodža, zgaziš me. Da, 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 pričao mi je čolak i to. Gospodža, zgaziš. A kad je operisao nos? Pa to kad ga udarila. Da. Da. Čuo sam. Znači, ulazi u bus, kaže, laktoza odmah u nos. Laktoza. Znači, taj dan operisao nos, odmah ulazi u bus i laktozi, kaže, mrzelo mi da operiš opet. Kako kazao Ivan za onu gospođu, neka nakaradna. Sedelo je ono, tu na stepenicama, žnatu, znaš. Ali žnatu. Kad sam vidio, ono, vrlo mi je ulila, neko negativno raspoloženje. Evo Bože. Jao. Nabario se na toj žurci pred ovde kući, taj neki utorak. On je otišao tipa, da li, četvrtak, petak. Čekao bio dve nedelje. Sam. Dve nedelje, da. 13 dana. Što će, a, te, ja mislim i drugoj ruci držiš, nego što će mi toliko, nemam toliko para. Ja sam jedini čovjek koji se obranje menja za LD, to nema u pički materi. Imam, jednu dugujem i... Neću popušiti ja. Pričamo za Ivane Gavrilovića. Vidi, umire pa smeha. Kažu, gospodžo, kakva to nakredna kombinacija. Sa moljom. Bio 25 godina pinka i trebalo kao 25 godina. Najbrže što možeš. 25. Da, imali su. Umrli su. 25. Šta je radio? To gumicu na onom bolju, neka žena stavlja. Pričao mi, sad mi to... Da. Marko, je može se obranje, pa daj rešički. Jeli?
idem da menjam želde, sobrahnje. Sad ću doći, čuvaj mi ovo, sedi na udok, da ne sešće neko. Ajde.